Dragi prijatelji, pozdrav! Evo nas na Beljanskoj bari, prvi put smo došli ovde. Ja se vraćam iz šetnje sa takozvane staze zdravlja, a kolega se prihvatio pecanja koje ide, izgleda jako dobro. Ovo je sam početak bare, ovo vidite, ovde je brana i iza je spoj sa kanalom, a tamo u pozadini se vidi turistička crkva. Kolega? Dobar dan. Dobar dan, kakva je situacija? Na sada, odlično. Šta nam je to? To je ovaj što manjog bode. Da. Da, imamo pa tu. Pa mi je natekao kao da sam ga pumpao pumpom. A, kolega, vi kao da ste u ratu bili, a ne na ribolovu. Ovaj, to je da, manjog, to jest američki patuljasti son. Kojeg smo pre neko veče pojeli? Juče. Ali je bio, da, to je bilo juče. Ovo, ali je bio mnogo veći. Veći. A, da. Primjer. A šta imamo ovde još? Pa sad, da me ne bi ponovo ubao, imamo crvenperku, kauglera i manjova. Nadamo se za neku babušku. Da. Ako dođe, bit će super. Dobro, mi ćemo svakako nastaviti pecanje na kanalu, ali za početak smo krenuli sa bare, pa ćemo dalje se javljati. Ako uspemo i da se provozamo čamcem, bit će dobro. Uglavnom, eto, uvati smo malo sunca u ovom kišnom junu. Pozdrav sa Beljanske bare.